Ljudi, dobrodošli u novi video. Danas želim da vam kažem zašto nije bilo nedjelje. Šta? Šta? Dobro. Ovako, za početak želim da predstavim mog druga Acu. Imam ja dva kanala. Mislim, sad neću da pretvorim u obaveštajni video kao što ti svaki put kada Marko snima, kao što GTA 5 snimao. Ti si rekao, izvinite što nema klipova na mom kanalu i nisam mogao zato što mi je pokvaren kompjuter i to, zato. Dobro. Danas ću vam kažem zašto nema klipova na kompjuteru. To je iz razloga što... Ma. To je iz razloga što jedno večer sam htjela da ugasim kompjuter, kliknuo sam shutdown, a pisalo mi je iznad restart and update. I sljedeći put kad mi je otac rekao da isključim kompjuter, ja sam rekao, tata isključi časti meni. I clean shutdown, ali nije pisalo shutdown, nego shutdown and update. I pisalo mi to kao update, i bilo 70 nešto posto. I onda mi se... Što? Bila je to ta noć, mračna noć, sa sokom. Vidite ovde ljudi, ovde imamo onaj iz, kako se beše zove, Kars. Kars. Da. Avra. Avra. I onda bilo 70 nešto posto i pisalo mi je updating, don't turn off your computer. I jedan samo piše, sljedećeg dana piše da je update ne, we cloud finish. We couldn't Da, finish couldn't finish the update, the update. restoring old files. I vraći Nije to pisalo. recovering. Undoing changes. To znači vraćamo podatke od onda kada ste, na to se misli. Podatke, kada sam ja to kliknut, Doing vraća se. changes znači menjati se. Tako to znači. Ovako, a dole piše don't turn off your computer. Ja sam ga isključio struje. Isključio, restartovao, sve sam probao, isključio ga i šta je, nisam probao i dalje stoji tako. Na proporci mi je trenutno, ali zato imam jednu vezu vas. Dan, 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 dan. Dobro. Stigao mi je tablet. Će da igramo igrice ili Da. ćemo da čitamo komentare? Sad ćeš da pokažeš ljudima tvoju živu. Sad svi znate na kako počinje. Naj. Tandaram. Sad ću tablet da si ima. Ja sam tablet. Ja sam tablet. Možda će ljudi da snima na tabletu sa Tako, to je rekordom. to. E sad, taj tablet je star, nemoj da me biješ, oco, ali on je prvo išao, bio je ovde u Košecu kod nas, pa je putovao do Beograda, pa je išao u Makedoniju, pa u Grčku, pa u Hrvatsku, pa u Bosnu, pa je išao u Rumuniju, pa u Albaniju. Dobro, to ćemo pri kraju videa. Da. Gdje ga? Neću to da mu radim, nego ću samo da ga slomim, da ga bacim kroz prozor. Dobro, posle ćeš da kažeš gde si bio. Posle, pri kraju videa, da je ono bilo smiješno. I eto, tako da evo, Vinewood. i tako evo, Najnoviji sok iz Vinewooda. Jedne i tako, to sam da... Izvinite ljudi. Dobro ljudi, sada ćemo nešto raditi, a to je da... I ljudi, krećemo. Ovako, mnogo ljudi me je pitalo u kojoj zemlji si ti bio. Kuće. Ja sam ću gore na to... Kažem gde si sve bio, a na kraju kažem najbolju zemlju.
Ako, bio sam u Srbiji. Pa živim u Srbiji. Da, ne sam u Srbiji. Onda... Bio sam u Ameriki, nikad nisam bio u Americi. A, bio sam samo... Švajcarskoj. Da. I u Crnu Goru. I u Nemačku. I u Nemačku. Skloni su ti. Nećeš da mi bio što sam bio u Nemačku? Ne. A, Hitleru! Ne znam, bre! Hitler! Nisam bio u Nemačku! U Nemačku! Hitler! Nisam bio u Nemačku! Nisam bio u Nemačku! Aki, a mu veruješ? Bio sam u gradu! Koji se grad misliš sa Nemačkom? Nisam bio u Nemačku! Pa, bravo! Švajcarskom i Nemačkom! Zabar ću ti! I sad... Ja ću kažem, bio sam u Srbiji, Mađarskoj, Bosni i Hercegovini, Rumuniji, Bugarskoj, Grčkoj, Makedoniji i Albaniji. Albanić! Albanić! Nemoj da gasiš kruć, jer si dao da kažeš 100%, dakle nije za Albanice. Nije za mlađe do 18. Laki, laki pomoć! A, moj nos! A! A tebi tvoju jelku! Ljudi, e, čekajte! Malt! Čekajte, da pokažeš moju palipu jelku. La la la! Prelo jelk! E sad... E sad vrati da počne. Ti spremam. Ne, neću da me udariš u nezgodnu stvar. Pa bar si mi u dupe. Sad ne, da te spučem. Sad ću da ga odebučem, da ga bačem. E, vidite laki. Vidite laki. Kao neke kuću domište će... Počelo je! Može se, normalno se ti tati. Neću moći. Ali ne prdim šta ti je, bre. Da, bio sam u Albaniji. Nema veze. Da, auto je pa.